radeći sa ovom prvom selekcijom, seniorskom selekcijom, mnogo mi je značajnije da smo i usput odradili neke stvari, možda ne do kraja, ali smo na početku tog posla započeli smo jedan po meni jako, jako važan proces kad je u pitanju fudbalski klub Radnički iz Pirota. Gde god sam bio, koji god sam sredini to bio, a imao mogućnost da radim tu vrstu posla, voleo sam da radim to, znači rad sa fudbalskom školom. Jer mislim da je budućnost srpskog fudbala u organizovanim fudbalskim školama i mislim da je to nešto što je jako velika perspektiva svakog kluba koji se bude organizovao i koji bude to uspeo da ustoliči. Kažem, radeći upored ova te dve stvari, mislim da smo negde uspeli da iskanališemo, kažem, to, i ja ću vam reći da, znači, mi završavamo sa današnjim danom u principu rad ove seniorske ekipe, ali 12 nekih po nama talentovanih momaka, ja ću vam, ako vas budu interesovala imena, ja vam ih mogu i dati i izdiktirati na kraju, će nastaviti da rade. Naša procena je bila da su to talentovani momci, to su momci godišta 90, 92, 95, znači pogledali smo, ja sam bar onoliko koliko sam mogao da budem prisutan na utakmicama tih mlađih kategorija, pogotovo tih omladinaca, i iz toga nam je kao proizvod, svi dobro znate već, Dimitrov, kako se zove, Željko, da je već na neki način, već je tu u tom seniorskom pogonu, počeo je da igra, neke golove je počeo da daje, i on je, ajde da kažem, na neki način možda i predvodnica uz Filipa, ovog malog Tolića, koji već na neki način je tu, ali on je nešto stariji od njega. On je predvodnik jedne mlade te generacije koja bi po meni negde trebala da se polako priključuje i da čini nekako u budućnosti okosnicu, onako se klub bude razvijao onako kako treba. Znači, ta 12-orica momaka za koje smo mi procenili da oni će imati ovde 4 puta nedeljno rad u teretani i u sali, tako da ćemo iskoristiti tu pauzu maksimalno da nekakav njihov prirastaj fizičke pripremljenosti dovedemo na jedan viši nivo, iz jednog prostog razloga je procenjamo da su oni talentovani igrači, perspektivni futbol, u budućnosti perspektivni futbaleri po ovaj klub, možda i nešto više, da ne precenjujemo se ovog trenutka u nekakvom davanju velikih ocena, ali je jako značajno da oni dobiju tu priliku i mogućnost da rade. Na njima je na kraju krajeva sada da pokažu u tu radinost, svoju vrednost i tako dalje. Ono što je jako dobro, kad sam izvukao i tražio sam da pogledamo kako izgleda taj trenutno stanje u ovoj našoj školi, pa eto, možemo i da se pohvalimo ovog trenutka, mislim na Radnički, da ima omladinskog reprezentativca Srbije u kategoriji mlađe omladinske reprezentacije, radi se o golmanu Ilić Vojislavu. Znači, on je trenutno se nalazi u Staroj Pazovi i u sastavu te reprezentacije, da se igra dvomeč sa vršnjacima Belorusije. Jedna utakmica je odigrana, a jedna će se igrati sutra u petak, ta druga utakmica uzvratna. To se obično tako radi na tom nivou. Imamo sedmoricu igrača u selekcijama Fudbalskog saveza, odnosno ovog RIS-a, ovaj mali, već sam ga pomenuo, i neki igrači koji su odlazili u kamp Milana, ovog Challenge kampa, i značajno je reći da imamo još tog jednog dečaka koji, on je možda mnogo mlad, ali ajde i njega da apostrofiram, to je Đorđić Mateja, koji je član selekcije Srbije do 2000. godišta, to su znači ovi najmlađi koji tek počinju negde da se okupljaju tamo u Fudbalskom savezu Srbije, i to je jedna isto tako dobra stvar. Znači, postoji potencijal, postoji jedna grupa čak i niže, znači, eto, ja sam taksativno samo nabrao talentovanih momaka, e sada, uz sve to, naravno da treba povesti računa
jako povesti računa ono što, što je jako važno, ko će te momke u budućnosti selektirati. Koliko je važno da postoji, da postoje talentovana deca ovdje, što kažu kao nekakav resurs, kao deo nečega što se zove potencijal u omladini, u tim dječacima, toliko je važno da ti omladinci, odnosno ta djeca imaju mogućnost da rade sa ozbiljnim trenerima koji su edukovani za tu vrstu posla.